Vladane, prethodne 4 godine smo često razgovarali, pratili smo sve tvoje uspehe tokom školovanja, ali ponovo evo si na bilbordu, to je veliki uspeh. Kako je to i utisak kada si video bilbord i šta kažu tvoji roditelji, prijatelji? Pa, pre svega, izuzetno mi je drago što nas je opština ovako uvažila, nas mladi i uspešni ljude. Izuzetno je velika čast nalaziti se ovako na bilbordu u centru grada i izuzetno sam počastvovan i izuzetno ponosan kao što su i moji prijatelji i rodina. Kako si gradio sebe kroz školovanje? Pre svega rekao bih da sam kroz srednju školu stekao izuzetno samopouzdanje. Promenili su mi se različiti stavovi, životni stavovi da kažem. I možda ono što je najbitnije, interesovanje su mi se iskristalisalo, tako da eto, sad na kraju srednje škole tačno znam šta me interesuje i nema uopšte dileme o mogu izgledati. To je moje sledeće pitanje, koje si onako predmete najviše voleo? Pre svega prirode i nauke sam najviše voleo, matematiku, fiziku i programiranje, a programiranjem planiram i dalje da se bavim. Postoji ona latinska izreka, ne učimo za školu, već za sebe. Da li se slažeš i kako ti tumačiš to? Naravno. Pa tumačim isto, mislim, tumačim tako da ako neko uči za sebe, ako neko uči za život, to je naravno mnogo bolje nego da se uči samo radi učenja, radi škole, radi ocene. I tako u stvari se gradi znanje, učenjem radi života, radi sebe, a ne učenjem za ocenu ili nešto slično. I svako ko ima taj motiv da uči za život, sigurno će imati svoje napravo. Nalaziš se na još jednoj životnoj prekretnici, jednu si sa Vlado, gde idemo dalje? Upisao sam elektrotehnički fakultet u Beogradu, smer softversko inženjerstvo, dakle planiram da se bavim programiranjem i ja to kažem, nisam imao neku dilemu s obzirom da programiranje bih izdvojio kao možda oblast koja me najviše interesuje u srednjoj školi. I da kažemo čime se baviš u slobodno vreme? Volim da se družim, dosta drugara, volimo da idemo na žurke, trenirao sam košarku dugi niz godina, a sada eto malo se bavim rekreativnim plivanjem, volim da vozim bicikl, čitam ponekad i knjige, tako gledam serije, to je bilo to. Sigurno sam da ćemo još mnogo čuti o tebi, želim ti sve najbolje u daljem školovanju. Hvala, gledam se i ja.